U našoj priči ovog četvrtka vodimo vas u Podkablarsko selo Vrnčani. Upoznaćemo vas sa porodicom Milošević koja se više od dve decenije ozbiljno bavi voćarstvom i proizvodnjom rakije. Kako bi kvalitet bio potpun, čitav proces su modernizovali. Tržištu nude izuzetno kvalitetnu rakiju od šljive, prepoznatljive arome i boje, kablarsku kraljicu. Naša priča, četvrtak, 14:35.